prošle utakmice nismo mogli da iskontrolišemo igru na terenu. Bili smo jako oslabljeni i nismo bili na svom nivou. Što se tiče Nedelje, dolazi nam ekipa Dunava koja je dobro rangirana na tabeli, ali dolaze kod nas kući, mi smo domaćini, idemo na 3 boda. Pozivamo sve navijače da dođu u što većem broju. Puno nam znači njihova podrška, mi ćemo se potruditi da budemo fokusirani borbe na terenu.